Hogya. Šta je? Otvorite vrata, molim vas. Zašto? Kako zašto? Hoću da uđem. Zbog čega da uđeš? O Bogu, gospođo, pa to je moj stan. Pa šta? Lepo sam pitala, hoćeš da ustaneš što ne ponjeve. Jesam lepo pitala. Čekajte, molim vas, mislim, nemoj... Rekao si da ti ne pada na pamet, da ćeš radije tamo da crkneš. Sad je gotovo, nema. Komšinica. Ja ne znam. Gospođo, molim vas. Izvolite. Znate vi čije je ovo? To je naše. Neko izgleda spavao tamo. Izvinite, jeste. Mogao sam sve da pogazim. Taman posla. Mi smo mislili da vi rušite. Šta da rušim? Pa ovo. Ma kakvo rušenje? Ja sam bio tu gore kod prijateljice na kafi. Doviđenje. Doviđenje. Uzmite vaše ćebe. Otvorite s mesta i napustite san! Šta dižeš džemu bez potrebe? Ja sam ovde privremeno. Koliko to privremeno? Zavisi od razvoja situacije. Kakva situacija? Šta je bre, hoću da uđem trenutno? E, trenutno se preslačim. Ja vidim trenutno, pušite! Pušim stalno. I kad skinam gornji deo preko glave, sad skinam donji. Možda uđeš da proveriš? Hajde! Ma što ima da proći? Novinari. Jesmo li na pravom mestu? To je. A pa dobro, gde je taj buldožer? Pa otišao je. A gde je žrtva? Ja, gospodine, ja sam žrtva. Pišite, Ilija Pandurović, penzioner, opljačkani devizni središta, koji je sad izbačen na ulicu. Pa dobro, molite, je li ovo došlo na pravo mesto? Tačno gde treba, gospodine, slikajte. Evo, ovo je moj stan, 45 godina ja stanujem i sad ne mogu da uđem u njega, zaključeno. Je li ovo neki zezik? Nije, gospodine. Jedna žena se uselila unutra. Došla žena s kuferom, ušla, frc, zaključala se. Gospodine, mi smo iz Crne hronike, znate. Pa šta će te crnje od ovog, gospodine? Nikad joj oči nisam video. Mi smo došli da snimimo leš čoveka koga je pregazio buldožer. Imate i leš, gospodine, iako ja još jedva mrdam. Ja sam kompletan leš koji noćas nema gde da spava, gospodine. Pa dobro, šta je ovo? Bespravno useljenje, slikajte moj stan. Ono snimajte, onu jazbinu u čošku. Kuco, došli paparaci. A za leš ne brinite. Biće i leševa! Jo, slikaće nas. Pa, htjela si da se slikaš, dva sata si se presvlačila za slikanje. Ali ne u ovom kontekstu. Jao, ima skroz da se iskompromitujem. Ma, boli me ovo. Pa moraš da izađeš. Ona je bre luda! A ja mogu da poludim. A ja kad se otkačim, kuco, to je 100% ludnica! Nisi mi rekao da ima ženu! Pa rekao si da si slobodan. Pa ja sam slobodan. A što se onda kriješ? Ma ko se krije? Pa ti, kuco, ako si slobodan, izađi na jurije. Zašto se kriješ unutra? Ma ko se bre krije? Kuco, molim te, ti si dužan da me zaštitiš. Ljubim ti se, kuco. Dobro. Molim. Da vidimo o čemu se radi. Evo ga! Njega snimite i nju na gomili. Šta je bre ovo? Pa mi došli da snimimo, da... Mošićer! U napolje! Moje čanke, Lizo, ostavio me u ritama i u dugovima. Pa šta hoćeš? Na mas da pobegnem od tebe! Šta hoćeš? Hoću da platiš sve što si pojao i popio kod mene. Banju da mi platiš. Živce da krpim, da se lečim, čoveče. Imam račun. Evo ti. Ej, džaba cepaš. Imam fotokopiju. I vi ovo komšija primate u kuću? Ja? Kako vas nije sramota? Zoro, šta je ona vam? Ništa! Niko i ništa! Samo žena! Nezakonita! Kuco, pa ako je nezakonita, šta se cifraš sa njom? Sobi miliciju! Sve u ovoj zemlji van zakona! Samo žena mora da bude zakonita! Jeli? Jel je stvarno nezakonita? Ma sve ste vi nezakonite! Kakav zakon? Zakonita ili ne, isterajte, molim vas odavde. E, baš da vidim taj spektakl! Njoj ću da počupam kosu, njemu da izgrebem lice. Ti, matori, bolje da se držiš po strani, dok njemu ne vidim leđa. Ja odavde ne mrdam. Jau! Opet leti ljudi. Joj, opet bombarduju, pa sklonite se.